Voditelj Darko Tanasijević ušao je u Bijelu kuću kako bi sa učesnicima progovorio na temu vernosti, a sada je Uroš Stanić progovorio o svojoj nevernosti. Ja sam protiv nevernosti, rekao je Uroš. Ova skorašnja situacija može da se kaže da je nevernost moj flert sa Gačićem, rekla je Teodora. Stefani mi je pala na pamet i ja sam primijetio kod ove devojke veliku odanost i mislim da je to pravi model. Što se mene tiče, bio sam neveran jednoj devojci, rekao je Ian. Ja sam ispravna u svojim odnosima dok me neko ne povredi, a kada me povredi, onda ja radim šta radim. Prošle sezone sam imala dečka onog maloga, neću da mu spominjem ime, prevario me, a posle dečko koji je ušao. A ja sam ga mnogo voljela i eto, desilo se. Ne smatram sebe glavnim krivcem za barakove koje sam rasturila, rekla je Maja. Ja nikada nisam varala devojke kao ja, provokativnije, komunikativnije, flertuše, devojke koje javno kažu da ne nose veš. Oni pomisle da takve devojke varaju. Kada vidim bolji auto, ja raskinem, rekla je Slađa. Ja nisam varala, dosta brzo se vežem za ljude, ali sam neverna prema svojim emocijama. Kada me neko povredi, ja hoću da ubedim sebe da pređem na drugu osobu, rekla je Jovana.